Izgradnja dečijeg igrališta ovde na Megdanu je rezultat potrebe naših sugrađana da preurede ovaj prostor i da prilagode našoj deci. Kao što ste videli, danas ovaj sadržaj je ovde upotpunjen sa mobilijarem koji je postavljen i nadam se da će deca ovaj prostor maksimalno koristiti. Ono što je poruka danas i što želimo svi da im kažemo ovog trenutka je da se igraju ovde, da budu zadovoljni, da budu srećni, ali da istovremeno čuvaju ovaj prostor, da čuvaju ovo igralište, jer i njihove mame i tate su učestvovali u izgradnji ovog igrališta i napravili su zajedno za sve njih jedan poseban kutak za igru. Što se tiče ovog prostora i obezbeđivanja novca, vi znate da je grad Užice dobio nagradu od Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave i da su upravo ta sredstva u vrednosti oko 2,3 miliona dinara iskorišćena za izgradnju ovog igrališta, naravno uz učešće grada, tako da je vrednost ovog projekta bila oko 5 miliona dinara. Naši sugrađani su u prethodnom periodu se izjasnili za sve projekte koji su u programu Udružimo se i upravo su sa svojim glasovima i svojim izjašnjavanjem online negde oko 3700 naših sugrađana se izjasnilo da podržavaju ovaj projekat izgradnje dečijeg igrališta ovde na Megdanu, kao i projekat delimične rekonstrukcije malog parka, tamo se privode radovi, a danas smo videli ovde da su deca već počela da koriste ovo igralište i mi jednostavno možemo samo da im poručimo da naše najveće zadovoljstvo je videti njihov osmeh, sreću i neka uživaju u ovom igralištu koji su zajedno sa sredstvima njihovih roditelja i sa sredstvima lokalne samouprave, odnosno grada Užica, obezbedili i omogućili im da dalje nastave da se ovde igraju i uživaju. Projekat Dečje igralište na Megdanu rezultat je i nagrade koju smo dobili od Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave i stalne konferencije gradova i opština iz donatorske linije Swiss Pro koji realizuje Kancelarija Ujedinjenih nacija UNOPS. Želim da iskoristim priliku i da se zahvalim svim našim sugrađanima koji su uzeli učešće u projektu Udružimo se prošle godine, za koji projekat smo inače i dobili ovu nagradu, ali isto tako da istaknem i da najavim da smo doneli sve potrebne odluke i ulazimo u realizaciju novih 18 projekata kroz koncept Užički program lokalnog partnerstva Udružimo se. Nisu to u finansijskom i građevinskom smislu veliki projekti, ali ono što je važno jeste da su oni pre svega želja naših sugrađana da u svom neposrednom okruženju realizuju projekte koji su njima značajni i koji se finansiraju sredstava upravo poreza na imovinu koji naši sugrađani plaćaju. U svemu ovome u narednoj godini, odnosno u ovoj godini imamo planirano 13 miliona dinara za ovih 18 projekata, 10 miliona dinara je obezbeđeno iz gradskog budžeta, a 3 miliona je obezbeđeno iz donatorskog, odnosno iz programa reforma poreza na imovinu koji takođe finansira švajcarska vlada. Užički program lokalnog partnerstva Udružimo se dobar primer i na nivou Srbije i neke druge lokalne samouprave pokušaju upravo ove godine i sledeće godine da u svojim sredinama implementiraju sličan model kao što smo mi uradili u Užicu. Ajde, lancere.
zlato.